Četvrtfinalisti takmičenja Zvezde Granda ni ovoga puta nisu mogli da pobegnu od naših kamera. U nastavku pogledajte kako su takmičari provodili vreme pred izlazak na scenu, ali i njihove iskrene reakcije nakon nastupa. Četvrdeset pet. A visina? Visina 180. Ljudi, kako je bilo? Ajde, da ćemo. Top. Malo je bilo napito. Ja ovoj drugoj presti ponestalo mi je malo daha, ali dobro, izborila. Kraljevski smo otvorili četvrt finale. Da, naravno. Da vidimo taj zagrlje. Bravo, mala. Top. Ja se osjećam kao na Euroviziji, vjerovali. Le, ponovo, ovo, transformacija za minut i po. Da kažem za Nemanju, pa bilo je to, naravno. Pa, očekivali smo da će biti 6-6 sat preglisavanje, to je sve na njima. Ja sam prezadovoljan, stvarno jesam. Nemanja, srećan. Presrećan. Ne mogu to u ovom trenutku da opišem kako sam srećan. Vidim da si ti ono i malo suzna oči. Da, baš sam srećan. Niste nervozni? Nismo. Ono, nismo. Bojene, što si si skupio toliko? Moguće? Ne. Si ti vidio kako si ti pokidu? Ne, ja sam samo... Ti nisi svestan, ti ćeš tek da gledaš. Samo sam zmurio, ne znam gde. Jeli, hoćeš sa žvakom da pevaš? Neću. A? Izbaci. Ovo malo odmaram grlo. Pa čije je to kreacija? Ovo pati spasenje. Otkloni tu flašu, šta će ti flaša? Šta je? Si nervozan? Ja. A? Čekam svoju redu. Pa nešto noga radi, a? Vatam ritam. Vataš ritam? Ma s kim si vi došla? Ja pevam. A ti pevaš? Ne, kaže da će da popiju neki gorki list sad. Opa, a mi? Kad prođemo, brate, ne, direktno. Kad prođemo, okej. Rotiru, kako je bilo? Pobedite na rodnjak. Pa pobedite na rodnjak, zvanično, konačno. Zvanično, sadik je sadiče. Jes, kako to ne paše? Sadik, znači, onaj, pravi moment. To sa to, uklapa se, i eto. Bilo je lepo, ono, energično. Čije je ovo kreacija? Marina Ceger i Jelena Krlev. A ko je tebe stilizova? Ja. A ti na me, oči, šta si uradio s očima? Malo sam stavio eyeliner, nisam ja, šminkerci. A nije to dosada? Kažu da su to živci. Živci, što dosada. Dosađuješ se ovde dok čekaš nastavu? Najgošta. Bravo, oceni ga, Belma, kakav je bio na sceni? Pa da razmislim. Pa eto nekako. Da vidimo puls. Ja nemam puls. Dalje ide kandidat, po redni broj, 3!
Thank you.